Dragi naši, dobro jutro. I pitate se kamo ovo je to doba. A ja vam želim odgovor. Ja idem zubaru. Poprave zubiće, kako mi je rekla moja uvažena zubarka. I budite jako dobri, dobri, jer možda malo vidite i plave što vam poveri. Moja supruga nešto istražuje i istražuje stalno nešto istražuje. Tako da, šta drugo reći, Malac ide s nama kao komisija i to je to. I tako, ako čujete, ne znam da li čujete, jako sam slabo čuo, malinu snima, svira radio, skinuli smo sa zaključke ploče, to mi je sve trenutno jako zanimljivo. I tako, jel tako mi je? Evo idemo, idemo, ajde. Tato daje gas, ajde. Da, evo tako daje gas, evo ga. Gas, samo gas, ajde. Što je Ivani? Hoćeš ići baki da ne ideš? Ne ideš sa mnom baki? Hoćeš ići baki? Čekaj, možda. Evo ti igračkica. A di ti ovo tvoje? Evo, čekaj. Evo. Evo, Ivane. Evo. Idemo dalje. I tako. Dobro ljube, ajde ja tebe ostavim tu, ja ću malo povući po nosu. Ne, kaj je bilo, što je bilo ribica? Što je bilo? Hoćeš ići baki sa mamom, ja ću nazvat baku da ja bude doma, pa da hoćeš ići baki. Ma, pusti ga, spava se. Ne znam što mi je sad. Pa ne znam. Evo je sitio, tek se izvoli smiriti. Dosta je to. Ne znam šta hoće. Neće se nositi. Sad ćeš ga nositi. Ulazimo iz ovom zgrada. Neće se ga nositi. Sam ovaj, jer dosta je bilo to umanja i zapomaganja. A stalno zapomažeš, neko će misliti da te stalno mladimo. No, dobro. Daj prestani više. Sve je ok. Dobro, eto ljudi, ja idem na zubnu, malo popravi zubiće i tako. Jesi ti prava zuba danas? Ne, nisam, jesam, naravno. Svako jutro i svako večer. Samo provjeranje, znam da ti je reći srećinu. A ti ne periš zube, ja tebe nisam vidio kupovani da periš zube. Kaj, imaš neku virtua? Ti imaš neku virtualnu. Kaj ti pereš zube virtualno? S mobitela, a? Ne. Nego? Te posudiš od Ivana, ono, njegovu, pa se malo šeći. Joj, daj, molim te. Mislim, kad već to posudiš od Ivana, daj molim ti meni posudiš. Da, da, da. Da. Idemo Ivane. Je.
partije, to su... Ne znam ja te napravi s tim crkom. Ja kažem, ne znam. Odeš u Đakovo, dobiješ. Odeš u Varaždin, dobiješ. Da odem u Čakovec, dobiješ. Da odem u Osijek, dobro, u Osijek. Ne, ja tu je Đakovo, ovaj... Đakovo i Osijek spojeni. Pa nema smisla, dobili bi isto. Ne bi. Osijek ima svoju, a ovo ima svoju, ovo je na biskupija. A onda može, a onda možemo otići u Osijek. Ne znam da smo ovdje. Ajde, da bi ciklista dao ovdje još i ne tebe malo kao da će. Stava dalje. Kužiš, i to sve. Trebalo bi nam nikad otići u Osijek, na to je put sa autobusom, barem 6 sati. Vidjela se koliko smo išli do Đakova, pa nikad doći. Nemoj stalno, urlati i stalno nešto. Evo Ivane, sad ćeš biti mami u krilu, možda ti doktorica da neku injekciju. Upa, tak da, kažeš. Ajde smiri se malo. Ja, ne. Tamo se pohvali, ne onda sve te uništiš. Ajde smiri se malo. Ja, vodu nismo uzeli. Imaš dolje, ja mislim. Ajde, vidim se, da. Puno dolje, ja mislim, ne znam kaj. Mislim da smo... Ne znam. Ideš, a onda imamo... Ajde, imali su tu gospu Lursku, pa ajde, nećeš, pa ovo, pa je tako... Bar da ima smrtni slučaj, pa nećeš, pa ovo, pa čekaj, pa koga ti da je baviš? Koga? Ja kad bom imao prilike, ja ću mi reći, znate, vi jeste gradijan crkvi, ali se zna kako se radi odnos sa ljudima. Nazoveš, pitaš, raspitaš se i onda kažeš, ok, ajmo ostaviti to za, ne znam, 8. mjesec kad budu ljudi na moru, kad nema obaveza, kad im je rupa velika, to, ajde, 14.8. Ne znam, tek popodne kad nije vruće. I sve je najnormalnije ti možeš napraviti. A ne kužiš šta se zbiva, zbiva se to da se oni gvardijanje. Pa ti nemaš vreme. Dobro, to je bila i gospod Lurske i sve. Da, sve to. Sad ćemo vidjeti šta, sad će se... Isto koji one, kad je malo me to povrijedilo, on je zaboravio. Očekaj, ti svećnik, šta si? Da je zamisli policajca da zaboravi ići na prometnu nesreću ili upravljati negdje prometnu. Ok, od Vukove niti. Pa daj zvrtni čite ili silni poruku što bi mi rekli. Poštovani, dođite sutra, ne znam, u isto vrijeme, spriječite. Da, da uvijek može čovjeku nešto iskrstiti. Pa uvijek se može, da. Ja ne kažem. Tako smo mi za maloga bili naručeni 9. siječnja i šta li su kad su neki otkazali i šta, nazvali su gospod Mikita, vaš sin je dobio termin 3.12. u 12. na ovom zelenom. I to je okej. Okay. Ali ne možeš se ti tako ponašati, ja ne znam. Oj, ne znam. Ajde, to možemo. Ne piješ, ne trebamo više, od 12 minuta. Kusiš, to sve nešto ono. Ja ne znam. Treba nazad gospod Lursku, to, ili otići u Čakovec ili negdje,
dobit tamo nekakvu cijelu. Da, i ne, sad namjerno čekati da se gvardija javi. Dva mjeseca čekati, ako se ne javi nakon dva mjeseca, onda ga nazvati i reći, oprostite, ali ovo nije u redu. Ili nazovite i recite da nećete s nama sudjelovati, a nećemo se ljutiti. Ali ovo nije u redu da nas tako, da, tako povlačite. Realno, samo... Već druga crkva koja nas povlači, ko mladi majmu iza nos. Da. Ne može tako. Znaš šta si ja razmišljam? Da je... Ja ću se čak razmišljam da ja se sa Kirkom probam dogovorit neki dan. I ići na emakci i reći mu, dragi svećeni čovjek, ne, nije on svećan kod emakci, pardon, on je otak, ne smije se gledati. Dragi oče, vi ste meni pomagali kad je bilo ono riskantno, kao čovjek, ne sad na darove, na nešto, nego na emocionalnoj bazi. Ja vas cijelim, ministra, meni jako dragi, zajedno sa vašim suprugom i djecom. I ima nekih uspomena gore još sa Rokovog Perivoja. I ja to cijenim. Ja bih evo za nagradu da se probamo nas dvoje, troje dogovoriti. Želim znat više o Makedonskoj crkvi i o svemu i o toj vjeri. I to, idemo nešto spremiti za našu nagradu. Samo obredu, da. Da. Ali sigurno će ti, pošto je to skroz drugi obred, sigurno će ti dati da nešto proučim. Ma nema frke, ali onda znam s kim imam, dogovor. Znači, nek mi da. Ako treba proučavati sa knjigu i za ovo, pa ništa. Pa smo iskršili zakon kao da boli glava. Ja bih rekao otcu Kirku da se nađemo, da mu ja predočim kanal, šta, kako, put, od čega, radi čega, i to, 100% bi pristao. Nisam se sigurno se ovako na blef možda bi. I gotovo. To ima se curi, ne? A, Bože moj, da. O, neko mi hvala. Ko? To se opravo pa se ne poziva s isto tvoja. Ajde. Dobar dan, Gordon je pri telefonu, neko me zvala sa ovog broja telefona. Pa možete mi reći ko je. Halo? A dostava? Dostava čega? Ma koja dostava? Nismo ništa naručivali. Ali koja dostava? Šta? O čemu se radi? Možda treba raditi. Pa ne, ja nisam ništa naručila. Halo? Poštovanje suprug od gospođe, kakva je dostava, kakve se dostavi radi? Ništa, neću dati adresu dok mi ne kažete ko ste i šta ste. Nema davati nikakve adrese, ništa. Treba mi. Ovo ću prijaviti policiju. Pa treba će mi. Ovo će se prijaviti policiju. A na kraju imaju ljude. A mnoha štipan za adresu. Dobro. To je neki teški prebaran. Eto, dragi naši, izgleda da nas je prebaran.
bio glavni sam. Samo pitanje adresu, ništa više, a to ne dajemo u javno. Ni bitno ni šta, ni to ništa, tako da. Tako da, eto, šta drugo reći. To je tako. Idemo najprije malo posle iz baka pa idemo na petrolnu policiju ovog dijela. Ovo ovako ne može biti. Ma da, ali nekaj po broju ne znam šta može se naći. Ali mislim čak da je bila u 24 sata da nekakav prevarant zove građane i da viće da je dosta. Bila je to u 24 sata. Ja nisam ništa naručivala. Pa nisam nije. Pa ja bi ti vidjela bi preko zajedničkog mira. Dosta. Sad ćete prezim adaptirati, to je moj glas. A? Sad ćete prezim adaptirati, to je moj glas. Ja ne nikome ne daje adresu, ništa. Što se tiče našeg stanovanja, ništa, osim firmama gdje koje ti naručuješ, kao DM, Akadabra, LMZ, ne znam, Tisak, neko, ili u banci. Nema, ovo sam skužila, čim je tako, ovaj bi rekao, čujte, dostavljam, tu sam negdje u Maksimiru, dostavljam. Ne, nego, znači, pravi bi rekao, dostavljala mi iz MZ-te, ne znam, iz Peveksa, iz ne znam čega, iz ovoga, da. Iz Hrvatske pošte. Oprostite, GLS, jesam dobio gospođu Mihalković ili gospodina Mikitu ili gospođu Mikita. Predstavi se uvijek kad je pravi dostavljač i kad je pošta. Predstavi se. Po ovoj nepristalnosti znaš da nije, da. Niko, da je niko i ništa. Da, neki treba raniti. Da. Pazi ti njega. Samo adresu, kome se danas daje adresu, pa ne daješ ništa. Još kažem, nisam ništa naručila i očekujem ono, pa prostite, slučajno sam krivo nazvao, ali ne. I uporno i uporno, daj ta adresu. Ne znam kud je on, trebala bi ti, treba ovaj, sa Facebookom maknuti svoj u cijelosti broj. Da. I metnuti ga nam, samo na meni vidjeti. Može biti da se nije iskopao, da nije neki haker. Ja recimo nemam nigdje svoj broj mobitela, nigdje. Čak i YouTube bi trebao biti kao zaštićen mobitelom, ali nisam ga zaštitio. Jer sam ga metio na sve privatne dine. To se može praviti. To je... Mama da vas lijepo bira brojeve ili gotovo. No. Idem tu na vas. Joj, ne znam, takvi... Ne bojim se, ja za takve bezobraznike koji straže adresu, a ne kaže koje. I da si ne bi dala adresu. Pa nisam baš vesna sisala. No, nikad se... Nikom se ne da... Čak ni u javnosti ne da adresu. Ja sam čak, kad su me novinari pitali gdje stanem ovom, okolica Maksimira, Svetica, Dubrave, Dupca, zašto nekako morate? Zašto? Ne mora niko znati gdje se. Ne mora niko znati gdje se ništa. To je, kažem, to je... Pazi kako dođe do tuđeg
broj, man taj zakon nisu zdrmili. Taj zakon je cijeli zdrmili. To... Daj broj, daj adresu, daj adresu, zašto? Nikome se danas ne daje adres. Šta ti? Ima šta, više internet nije siguran. Nekad se to pazilo, nekad se pružalo zaštitu. Nekad ovo, nekad ono, ne. I kad ima tih šta se voze i skupaju staro željice. To bi ti kažeš ovo ono, pa ti misliš na panicu kad su te streli, kad su rekli da se nikad po tebe iznimljivalo, oni su promatrali, oni promatraju, oni provade, oni sve živo promatraju. Evo ljudi, sad ćete vidjeti drugi kadar, malo ćemo otvoriti, ima zraka i to je to. Evo drugi kadar, ljudi. A sve ti je, to Bože mi kaže. Pa pad ima 9-1. I treba raspitat se. Raspitat se. Hvala. Ajde, ljubi, otvorim vrata. Eto, ljudi, lećemo gore na vrh. Samo zatvaramo video. Ako vidite da mirate se na tečima, to bi sam me ukazano mi iz barka pridržava na tu. Ako ste se čudna priča, to je radi anesteziju, te je popravljala zube. Pisala me, znači, bez jedna i sva, bolim mi sva. I tako. I onda se vidimo, da pa da ste mi sreće, pa ti mi zbari. Da, ali nije rekla dat, nije rekla vam ništa. I tako. Eto, idemo lagano. Prema baku. No tako mi je tu za brzo. Da, da. Da, Ivane. Ospava se njemu. Opet. Dok mi dođe. I tako, ljudi. Pazi, ona klavuja tamo. Čekuje. Da se ukamu. Ali neće je vano sam biti. I tako, eto ljudi ki, a ipak jedno mali borac. Morala bi ja skočit do aritene po zadnji nalaz. Dobro, ljudi. Ja, koji mi je dala da tako da ja volim kad mi se tako ne...
ja ne mogu vjerovat da sam sam tako parkirao kako sada imam nešto samo guši zadnje gume sam bez obrata i tako ništa, sutra, danas ili tokom dana ili u ponedljak ćemo ujutro skočiti u Aliteru posti najstariji nas možemo otići u ponedljak ćemo sve pa ja ne znam kad radi moja doktorica a mi? Pogledaj e ne znam to kad radi, to moram ići u Aliteru pitati jer ne znam ju nazvat Aliteru pa pitati kad radi doktorica Švere a kladi još ma radi, to ti je dobro žena od nekih 50 godina evo ga Ivani dobro je. Sad ćemo baki doći. Evo tu smo za minutu. Da, eto ljudi, mi se tu rastavimo, otvaramo ostup i vlog. Da. I eto, supruga će otvoriti vlog. Ništa, kao po običaju. Gledajte nas, lajkajte nas, dijelite dalje. I to je to. A mi se vidimo. Vidimo se. Pozdrav.